Znači ona se zaljubljuje ili ne zaljubljuje u svaku koja je malo atraktivniji ili popularniji, dok li bude zanimljivo, posle kad ne bude zanimljivo, a je čali, šalio sam se i tako. Ima drugarice, ali uvijek su to muškarci. Ume i da se pobije. Đole, kao jedan slobodan muškarac ima... Čupava prsa. Da. Znamo da strava i da to ona ne radi. Da. Ono što se kaže iz proženog i vidi. Gledali smo neki film. I taj glumac bio toliko lep da sam ja želela baš to ime svom detetu da dam. A meni moj muž nije hteo, pošto nije srpsko ime, i onda mi je ispala prilika kad se rodilo kumče, kumče ću da nazovem Manuel. Sakav da bila susema različni, bez razlika što se bliznaci, sakav da bide jednata svoja, drugata da bi si bide svoja. Znači jednata da saka jedno, drugata da saka drugo. Tako da cijelo... Jedna saka spiti. Karla, druga saka Manuela i vi ste lepo i pa imaću dva zeta. Uzmeli ste tome. A čista suprotnost. Na primjer, ovi poklon tamo iza. To su sve oni poklonili jedan drugom, pošto djevojke im nikad ništa ne poklanjaju. U moje sobi nema televizora, Mara kaže da je dobro i da je lepo i lepo je, kaže, to gledati, sve u redu je, pričala mi je. I ja sam zadovoljna i ona je zadovoljna i Danica je zadovoljna, sve je u redu i sve najbolje. Ona malo se zbunila pa i zaboravi me. Kao unuk je... Novo dobar, neću biti neka zla mama koja će reći šta će ti ova, šta će ti ona, jel tako? Podršku dajem, a pa koji on izabere. Kad je mala bila, Dragana je bila toliko dobra, nahraniš je i uopšte ne znaš da je živa. Moj deda je dobar deda, uvek mi kupi sladoled. Poštovani korisnik trenutno nije dostupan. Molimo, pokušajte kasnije. Hvala. Ja hoću da ga pozovem, a on nije dostupan i ne može se dobije nikako. Eto sad svi prisutno na divnoj španskoj seriji koja definitivno teče ispred nas i ovaj, moj kum je trenutno glavni glumac i ovaj, kuća velikog Karla.